naše igrače je stigao malo umor od naporne sezone, od dugačke sezone, pa smo ovde otvorili ste porazom takmičenje, ali nije bila loša utakmica, nije igra bila loša. Pa kad ste u Crvenoj zvezdi, umor nikad ne može da bude opravdanje. Mi mislim da smo danas onako imali više od igre, međutim dok smo se bavili igrom, Sarajevo nam dalo dva gola. Napravili smo te neke tri greške, primili dva gola iz njih, međutim ja sam s obzirom na dešavanje na terenu zadovoljan onako kako je ekipa igrala. Sljedeći protivnik je Osijek, možda je to malo nezgodno na ovakvim turnirima, prosto ne možete da znate tačno kakvog rivala na terenu da očekujete. Pa ja onako gledam sve sa pozitivne strane, toliko je dobro da deca umeju na terenu da umeju da se snađu u ti nekim novim situacijama i sa protivnicama koje ne poznaju. Hvala i srećnu nastavku. Hvala.